Oni pored mene stoje, greboj, žuti, kaj me, aj sad vamo iza drveta, sakrite se. Meni je pored drveta bomba, pezo je pored bombe, svataš. Da Auto ne misle gori. ljudi ovo sad da proturije, što svi smo kažnjeni, zato i pričam ja ovo. Svataš, Ja. brate, nije niko ostao da nije kažnjen. I brate, odmotavam ja iske se bombu, kad sam otvorio ja, kad sam vidio kaka je to bomba, buraz. To je nekako kornjača, brate, u ratu pravili ono za tenkove, znaš. Ja. I brate, Ja. bio je portal s jedne strane do druge kuće strane, iz druge strane portal, ono, znaš, aluminijski. I brate, Ja. sad ja uzimam to, ide osigurač, iz dvije ruke bacam. Brate moj, kad je to roknulo, znači, ja sam vidio goražde cijelo obasjalo me. Burazeru, ajde pusti ti to sad. Vidi ovo, upali se kume rotacija iz kuće. Oca mi mog. Znači, rotacija se upali, burazeru, mi sjednemo u auto. Slušaj ovo sad. I sad Ja, mi vozimo malo onim putem. Vozimo onim putem, znaš, prije u njih imale su četvorki, ono SDI, ne može to ja da bi ide, tebra, bio stoji, ne može jedan da ide, nula brat, motoru. ma ja, ma vozimo mi, baca, ne znam ko je bacao flaše iz auta, Pezo je vozio, ja mislim, kajem Pezo, brate, ga, stigoše nas oni, kaže on, meni ovako mrtav ladan, pa kaj kovač neće da ide, Bog te jebu, to To be be, ja ja rad. ne, to be strah, Znaš to da on be voli, strah, to no. be strah, no. Eto, pa kajem ja, kume, stani. I sad on stoji na, ono, na glavnoj ulici, stao je on, mi izlazimo. Brate, četiri četvorke su stale po dva drota, ne smije nama niko da priđe, buraz. Lezi, Ja. lezi, ovo, ono, i mi legnemo, tu smo ležali jedno sat vremena dok nije federalna došla iz Pričaj sad to, Sarajeva. ja. I brate, došla je federalna s četiri kombija, ovo ono, smotali nas, stavio meni drot, onu pušku na glavu, okrenem se, ja se okrećem, kaj meni vako, pa Bog te kaže, Kovač, jes to ti. Dolazio kod mene, oni, dolazni inspektori, brate, oni iz federalnog u Hacijendu kad sam radio, pa kaže, Ja. šta ćeš ovdje, brate moj, kaže, ljudi, nazvali nas, kaže, teroristički napad u Goraždu, ovo mogli ste poginuti. I brate, tad su me spasli, bili papiri, ja dobio ono zaviđanje čerkice, znaš. Ja, a I šta kad onda ste u vidli, stranici bili? brate, u stanici, znači, Pričaj. ubacili nas u jedan ovako ugao. Znači, oni su probudili, znači, ako je bio u opštini neki da je radio, došao je da nas udari po jednom. Eto. Znači, Crkli kogod dan ulazi, Boga. znači ide noga, brate, ide šljaga, znaš kakvi su seljaci, burazeru. Ko je najviše do... Probudili, ma ja što smo i probudili mi, smjena, ovo, ono, ljudi. I Što ste brate, probudili odvedu nas, gorožde? ma ja, odvedu nas u Foču, mene odvedu za Sarajevo i Žutog, njih ostave dvojicu u Foči ondje, u Ustikold. A de mi I reći kaže ovo, mi, koga, ko je najviše batina dobio, sam mi to reći, molim te. a brate, isti smo, svi smo batina dobili. Svi. Ja, je Bogan. cirkusa bilo tu? Pa ja šta je bilo cirkusa, brate, baš. Ono, stavije te u sobu, znaš, pa se mi priča, ali ljudi, e vidi ovo, bio meni osigurač, brate, u mali džepić mi bio ovako i gurnem ga ja ovdje, ono, znaš. Ja. I sad je drot preko puta, ja sam s listicama naći, mi rekao osigurač. I vidim ja, on je zakunjo, ja taj osigurač i gurnem njemu u kantu ispod stola, inspektor. A ti ga stavi u džep, Ma osigurač, ja, brate, otišio od tog bunila, bacaj flaše, ovo izbacu iz auta, znaš? to je ljudi isto kao da mu je našao bombu, ali aj muze ga. Isto bombu kao da mu je našao uz njega, to je to. Joj, kralja, aj mi drago. Bogan. I eto, brate, dođe Omar odmah, došao, kajem ja odmah ću godinu potpisat.
I ovo što sam bio, rekao, de završi, brato, ako možeš. I završi meni godinu, krivo mi što su oni, brate, robiju dobili, znaš. 100% Pedo. razumijem. Boga mi, to mi je baš krivo. Oni su, ajde, brate, nisam i ja gonio da idu sa mnom, i ja bi sa njima otišao, ti znaš gdje sam sve išao i svataš. Razumijem, Boga, 100%, 100%. Jedna, ali će jedna dobio... nova motor nađe. Brate. Je, brate, vidi ovo, prije veće vozali smo se mi, ja, Grebo, on je imao od Zukića, imao Passata, TDI-a, ono, sve crveno bilo. Ja. I nestane, i ne, to je sad klošarluk, ali jebi ga, šta ćeš. Nestane brate. Na tebra goriva, imali nešto, možda malo siće, neke, naspijemo još, slagaću ti, 5-6 litara u Passata. Ja. Kaže meni Žuka, sad ćemo mi kaj kole nafte nasut, ovo ono. Haj kajem ja, nije problem. Znaš kako je to prije bilo? Aj ja, je li ovo? Ma i ja, ma i ja. Ja, ide. Radi naftu. Ide to, ali brate, odijemo ti mi prije toga u Hrasnicu gdje se prave sokovi, ono, znaš? Da uzmemo kanistere, znaš? One velike, ja. Po 25 litara. A da u tim kanisterima... A odakle se krade nafta? Iz kamiona. Ja. Vidi ovo. A u tim kanisterima bio mulj od onih sokova što se pravi, znaš? Ja. I mi smo ti nasuli dva kanistera, brate, to se pomiješalo. I na otoci nam draufne motor, znači, zaribaju dizne od soka. Ujutru nekad oko ne znam, slagač, oko 7, pola 7. Ja konto sa njim ić, ono na SDA bilo auto, svataš, ne smijete niko zaustaviti, blinker, sve bilo. Znaš šta mi brat... neće, Alan, drago, izvim što te prekidam, kad se bacio bombu, kad je odmah rotacija se opala iza je. Kad... Odmah, znači, brate, oni su odmah ustali. Kajem ja, Pezo, daj, brate, gas, kaže Pezo, nemo, znaš kako on ono kaže, mrtav vlada. Ne more Kovač, joj. Ne može kaj da ide, kaže, ma kažem, brate, stani, šta će? Šut, šut. To ti je moja dogodoština. A SDA auto, buraz, da vas ne bi zaustavili, jel? Ma ja, uzuo je on, brate, od nekog iz garaže, imao je Grebo, ti finti, ovo, ono. Kod nekog mehančara pravili iz SDA auto, on mu drug bio i on mu vidio gdje je ključ i sve, i uzuo mu na večer to auto, mi se vozali, i onda ujutru motor drauf. Šta kada Damre, šta kaže Pezo, sutra sam u novinama. Kad govori Damre? Ma, vjerujem mi da mi je žao. Aha, kad skrenuli, jel? Pa ja to, ma joj, to ja. Su bili cirkus, eto može Damir, reće sam li ja gonio, brate, ja sam pitao ko će sa mnom, znaš? Pa ja. Jebi ga. Šta kaže Damire, sutra sam u novinama, jel? Pa ja.